Dana, mi sa vama nekako uvek uđemo prvi u novu godinu. I ovoga puta ste okupili veliki broj kolega. Vam srce puno što je to nakon dve godine, čini mi se, se ponovo organizuje snimanje novogodišnjeg programa DMSA televizije. Kako da ne? Prvo, zahvalna sam i presrećna što moje kolege su se takođe uželele, kao i vaše kolege, našeg snimanja na DMSA-u, zato što vidim da su svi presrećni, da uživaju, svima nam je mnogo lepo. Ja kao domaćin, naravno, da se osjećam i počastvovanom i ponosnom što moje kolege toliko vole mene i što su tu bez obzira na celu situaciju, bez obzira na sve poteškoće koje nas prate, naravno znamo i da ne može ni dugo da se radi, da ne može ni preveliki broj ljudi, ne sme da se okuplja i tako dalje, ali ta jedna lepa i dobra volja i savršena energija ovde pokazuje koliko smo se u stvari uželili jedni drugih. Vidjeli smo da ste sjajna domaćica. Kako će izgleda u vašem domu zapravo? Otprilike kao i ovde, samo sa mnogo manje ljudi, naravno, ali ja sam prvenstveno jedna vesela osoba koja svojom veselošću čini tu neku atmosferu i kako da vam kažem, kad je vama lepo, vi onda širite to oko sebe. Tako da ja prvo sebi napravim da meni bude lepo i onda znam da će svima biti lepo oko mene. Jeste domaćice u kuhinji, ili spremate za te praznike neka jela posebna ili znam da ne volite da kuvate? Ne, ja volim da kuvam. Da, volim. Ja jako dobro znam da kuvam, ali bih slagala ako bih rekla da to često radim. Mislim, ja nikad ne lažem, pa neću ni ovog puta. Ja znam da kuvam i lepo kuvam i za praznike takođe volim da pomognem. Ja imam pomoć u kući, tako da ne moram da kuvam, ali volim. I uživam, i to je neki deo praznične atmosfere, da se razumemo, uživam da pripomognem i da budem deo i toga, kao što je i kad je dekoracija u pitanju, bez obzira što je lakše iznajmiti dekoratera, ja volim ja sama da radim takve stvari, naravno uz pomoć moje rođake, žena koje su tu, koje nam pomažu po kući i tako dalje. Volim da dekorišem, da učestvujem u tome, volim da spremam hranu, da učestvujem u tome, tako da praznik bez učestvovanja domaćice, pa mislim, kako bi to izgledalo? Kako je za vas bila ova godina? Pa dobro, mislim, bilo je lepih trenutaka, hvala Bogu, ali ne mogu baš reći da je, mislim, kao i svima u ostalom, da je baš neka okej godina, više bih volila da je zaboravim. I nadam se da će sledeće da nam bude mnogo bolja bez svega ovoga što nam se dešava. U mojoj karijeri je sve savršeno bilo, znači imala sam divne turneje, divne koncerte, presrećna sam i preponosna i to nikad neću zaboraviti što se ove godine tiče. U privatnom životu takođe, deca, odlični učenici, sve kako treba, sve super, takođe ni to ne želim da zaboravim kad je 21. u pitanju, ali sve ostalo da. Čuo sam da se snima i duet sa Acom Lukasom, je li to istina? Pa ovako, ja svoje kolege mnogo volim i da budem iskrena, mnogo bih i volela, mislim, ja pročitala sam iz novina, ali je to mnogo lepa ideja i mnogo mi se sviđa da budem iskrena, jer ja volim duete i to je neka mogućnost da se kolege još više zbliže i to je ono što ja mnogo, mnogo volim, tako da sam ja uvek za duete i uvek sam volala duete. E sad, naravno, pitanje je pesme, znači moramo da pronađemo dobru pesmu, jer Aca Lukas je veliko ime, ima puno hitova i tako dalje, tako da bi bilo neozbiljno i zbog njega i zbog mene da sad nešto tek tako snimimo. Međutim, ja mislim da bi to bio savršen spoj, da budem iskrena, jako nisam čak dok se nije pisalo nisam toliko razmišljala o tome, ali juče je bio tu na snimanju pa smo malo pričali na tu temu. Dođe do saradnja, tako? Pa mislim, vidjet ćemo, opet kažem, zavisi od pesme, ali što se tiče njega i mene, pa mi se uvek dobro družimo i mi smo uvek za. Koliko vas je vaša iskrenost koštala tokom svih ovih godina estrade? Pa jeste me koštala, ali ja ne odustajem. Ne, od svoje iskrenosti ne odustajem. Ja ću uvek biti čak i preiskrena, posebno prema medijima i prema ljudima uopšte. Ja sam jako iskrena jer prosto ja, to sam ja. Ja da promenim sebe ne želim, zato što mislim da je jednostavno da me treba voleti
ovakvu baš kakva jesam i da zaslužujem da me ljudi vole, između ostalog i zbog te iskrenosti. I ne želim to da menjam, a da je koštala, jeste. Mislim, sasvim normalno. Ste plakali nekada? 1000 puta, ali nema veze. I dalje ne. Pa laž. Laž me najviše rasplače i zlonamernost, a postoji i gora stvar od laži, a to je zlonamerna laž, to je tek katastrofa. Znači, zlonamernost ljudi i laž, to je nešto što stvarno zna onako da me rastuži i da me rasplače. Uvijek pomislim onako, a čekaj, a čime sam ja to izazvala, mislim, čime sam ja to zaslužila. I sad to možda deluje malo detinjasto, možda malo naivno. Ali bez obzira, ja i dalje ne želim da se menjam. Neka sam i naivna, neka sam šta god, ali ovo sam ja i mislim da me zato ljudi vole. Ja bih rekao da vas kolege vole, što vi kažete na sve to? Ubeđena sam da me vole. Hvala dragom Bogu. Stoji oni koji vas zapravo... Pa dobro, postoji naravno, ali jer nemoguće 100%. Ali znaš šta, 99,9% da me vole, pa ja sam presrećna osoba. Šta biste poželjali svim našim čitaocima i gledaocima, alo? Pa prvo im želim puno sreće i zdravlja, puno, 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 prvenstveno zdravlja, onda sreće i želim im da vole ljude oko sebe, da se drže zajedno i da pronađu tu snagu koja nas čini jakim ljudima, mi jesmo jaki, da prebrodimo sve ovo i naravno da slušaju dobru muziku, jer muzika je stvarno lek. Hvala puno, sve najbolje. Takođe.